Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo imamo nove situacije. Nova vlasnica X-a, dakle nekadašnjeg Twittera, izgleda da ga ne koristi. Što znači, kako kažu, drug dealer never consumes, je tako? Dealer nikad ne kuša, ne proba svoju robu. Zapitajmo se zašto je to tako, naravno. Pored toga, Turska, što je glavna vijest, i još nešto će pomenem na nekom malo privatnim nivou, mada će biti na YouTube, ja se nadam. Turska je uložila u 3 nova projekta, 100 miliona dolara. Međutim, odabrala je prvu zemlju u kojoj će da stvori svoju produkciju Bayraktarovih dronova, i to će biti Ukrajina. Dakle, na tlu Ukrajine će se oni proizvoditi i proizvoditi će se za ukrajinsku vojsku, što opet pokazuje da je Turska igra i na jednoj i na drugoj strani. U sadnje vrijeme prilično opovlači poteze koji idu na ruku zapadu. Čeka se sada 6. brod, 5 je već prošlo, koji bi išao po toj trasi od Odesa pa kroz Moreuze. Na tim brodovima naravno je natovarano ko zna koliko oružja, prehrambeni sporazum ide i dalje bez Rusije. Ovo je više, dakle, dogovor same Ukrajine, odnosno samog Kijeva i Ankare i Istanbula. Dakle, Ankare kao diplomatsko predstavništvo, ali Istanbula kao, jel tako, trase i tranzitne luke. Samim tim, ono što sam želio da pomenem još je da se oglasio dr.Agan Petrović, Radovićin gost na Informeru, za one koji ne znaju, na nacionalnim frekvencijama, opet kod Dejana Petra Zlatanovića na Srbin Info, tu je bio s još nekim ljudima i držali su konferenciju i rekao je da su se u Srbiji pojavili oblici fašizma, ponovo je to pominjao, i rekao je opet, za mene srednjoškolac, jedan napada mene, napada Ljepojevića, i tako dalje, tako da odlučio sam da ako me ponovo bude zvao Ljubomir Stefanović na njegov kanal, ja ću potpuno da sahranim Dragana u metaforičnom smislu sa činjenicama i argumentima, i onda ćemo završiti tu s njim jednom za svaga, posvetit ćemo ceo taj intervju tome. Zato što jednostavno objavit ćemo sve što je nalupao, se rekao je tamo, baš je pomenuo taj intervju, njegov zadnji od 20-21.000 pregleda, na Slavi Info, ali jednostavno tu je katastrofa urađen intervju, naravno njegovi neki botovi su ga isto hvalili, i pojavio se jedan deo ljudi koji su ga kritikovali. Nemojte se truditi da ostavljate ovo na Srbin Info komentare, mislim možete, ali sakriju vam svaki od komentara, tako da neće vas blokirati, vi ćete i dalje misliti da je komentar tu, međutim on je sakriven i nećete moći da ga vidjeti sa drugih uređaja i sa drugih naloga. Tako oni stalno rade, on kaže da je demokrata, da ja sam fašista, izgleda da je obrnuto, barem u slučaju komentara, ali dobro. I tako da jednostavno pokopat ću ga u potpunosti, pošto je tu preko 40, skoro 50 laži, barem da sam ja našao kad bi preslušao još više puta, sigurno bi bilo toliko, ali preko 50 laži i besmislica ili nekih stvari koje je prećutao namjerno je bilo u tom intervju, pa naravno pozivao se isto na neke knjige, tako da ćemo to riješiti ako Ljubomir prihvati novi duel kod njega. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam. Prijatno.